Hello beautiful people, dobar dan ljudi i dobrodošli u novi klip. Vraćamo se na fudbalske klipove, a ono što radimo, radimo klip da vidimo šta sve fudbalska lopta može da uništi. Imaćemo prozor, neonke, korpicu neku, ono za voće, povrće, šta znam, čašu, flašu, crep, ne znam ni ja šta. Nalazimo se na rtnju kao što vidite. Postavio sam sve, ove dve cigle, šta god, kako god da se zovu, one će da drže današnje predmete. To je to ljudi, idemo sada na predmet broj 1, a to će biti crep. Dakle, evo ga crep i ova lopta. Uf, teško će ovo funkcionisati, ljudi moji. Dobro, znači ako udarim ovako, neće biti ništa. Ali, ako se recimo približimo ovde... Opa! Au! Crep 0, 0 1. Dobro, sljedeća stvar su neonke. Evo sam lomio kao mali, tako da znam da će ovo sigurno pući. Pošto neonka ovako uska, ko znam da li će ovo iz prve pogoditi. Dobro računaj. Sva sreće, pa sam pojedno dve neonke, ovo strašno. Dobro, realno, lopta je uništila neonke, to smo se razumeli, da ne? Vidi ovo, molim lepo. Kako je palo? Ja dobro sad, pošto je iz daljine, to ispada neko drugačije. Ajde da probamo po malo veće blizine, može? Čovječ, šta, čeka ovdje lop. I druga neonka 0, 0 i lopta 2. Jo, lopti ništa, ništa, magična lopta, opa, ne, ne, ne. Vidite ovo, dođe viš, dođe viš. Vidi ovo, čovječ, sve, opa, jaga. Sve puklo. Sve. Evo, hej, to je to odmah, ovaj najlon je za ovo ovdje. Imam metlicu, imam sve što treba. Posle klipa, neće biti ništa od ove, tako da ne morate se brinite. Dobro, dakle drugi protivnik je ova gajbica ili šta već. Vidi gajbicu što ima ekser, čovječ. Potencijalno pucanje lopte, ali... Neće doći do pucanja lopte, nadam se. Ajde, ovo kontam da ću moći iz daljine. 2 metra ima, ali dobro, ne znam se. O, ne, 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 ne. O, to. Prvi pokuš je ništa. Gledam, moram sve izliza da gađam. Evo da. Bum! Ništa! Vidi ovo. Op. Totalno se raspala, ljudi. Ništa. Kutija 0, 0 i lopta 3. Idemo dalje. Dobro, sad će ovo biti malo teže. E dobro, iskreno za sad najteži izazov. Zato što ovo je jako, ovo je onaj, nije običan stiropor. Ko je ono, vidimo. Ništa. Ali, da li će super 0 uspjeti da razbije ovaj stiropor, sad će bije. Ništa ljudi, na predlog mog, opa, vidio, i ovo se računa, na predlog mog kamermana promenio sam formaciju ovih ciglica, vidimo sad, opa, šta, vidio, ma molim lepo, hoto, stiropor, znači, 0, 0, lopta, 4. Sad pošto sam se malo umorio, moram popijem vode, šta mi se neću vode pijem. Ali, vidi ovo, nema reklame, ali to je staklena flaša i staklena čaša. Hoćemo prvo flašu ili čašu? Flašu. Flašu, dobro.
E vidi, realno flaša je mala. Ja moram to odavde da uradim. Šta? Šta? Tako je bre! To je to. Od flaše ništa nije ostalo, vidi. Od flaše reklama koja nije plaćena, tako da ništa od nje. Flaša nula. Nola i lopta 5. Ide, ide čaša. Može rad, da? Pa ja bih i ovo računao, a? Šta želite za popit, molim vas? Kažete mi ništa, a? 0,6. To je to, ljudi. Poslednji i najlepši za kraj. Ogledalo staro, nije čisto, ali... Ne, ne, prozor. Prozor, pardon, to ste ja kažem. Sve tu. E, ovo će biti izgleda. Za ovaj poduhvat... Ja sam spreman. Poštovanje, gospodine. Sve puca, sve puca, vidi ovo. To je to, ljudi, trenutak istine. Pao je mrak, palo je sve. Da li će pasti ogledalo, ali ogledalo šutiram sa veće razdaljine. Odavde je negdje, mislim, realno. To je to. Vidi ovako. Sada, pre ovog šuta, brzo razvalite to subscribe dugme, razvalite like. Jer ako pređe 20.000 lajkova, reću vam ovdje šta ću reći. Dobro, familio. Prva ništa. Idemo drugi pokušaj. Dobro, ne priznajem ni ovo, nije skroz puk. Šta? Ne priznajem ni ovo. To priznajem. Staklo 0, 0,7. Razvalio sam sve, ljudi, sve sam uspio da razvalim. Vidio. Ništa nije ostalo. Dobro, ovaj mali delić, vidio? Dođi. Ne znam da si vidio cvetla, ali to je to, dragi moj, sve. Dakle, ljudi, to je to. Mnogo mi je drago, mislim, znate i sami. Jel ima nešto lepše nego kad slomiš nešto, a mama ne može da te grdi za to? Mislim, mene će da grdi posle ovog klipa kad bude videla. Znači, ja mislim, ovaj klip je realno san svakog deteta. Bilo dečak ili devojčica, jel tako? Kamerman je devojčica, pa je zato pitan. Znam da za dečak je sigurno. Ljudi, razvalite to like dugme. Ako pređe 20.000 lajkova, snimamo drugi deo. Gde će biti? Monitor od kompjutera, možda televizor, veš mašina. Pišite mi u komentarima predloge šta biste voljeli da razvalim, razumijem? Pošto neko je kažio, opa, vi. Iiii, pa znaš šta je stvar? Super nole čarape su, čoveče. To je bilo, o tome se radi. Super nole čarape su razvalile sve ovo. Ko želi super nole čarape, neka se javi ovde. Evo ga ovde. Ja se nadam da ste uživali, ljudi, već pada mrak, moram da očistim sve ovo. Ljubim vas puno, volim vas puno, pišite mi u komentarima. Volim vas na višnjem svijetu, da, znači, opa, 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 volim vas puno.